Pozdrav svim slušaocima i gledaocima, dobrodošli da kažemo u predstavljanje Zlatiborskog podcasta, na neki način možemo reći i nultu epizodu ovog jednog novog medijskog projekta, da tako kažemo, u okviru ovih nekih lokalnih granica opštine Čajetina, za sada pa možda i šire u buduće. Sa mnom su danas, nisu gosti, već domaćini i koautori ovog podcasta, to su Saša Kocić i David Kolaković. Da se najprije ovo da kažemo predstavimo, mi smo, znači trojica ljudi odavde, većina nas, vas znate ko smo mi i s čime se sve bavimo, ali evo rećemo, ja sam Miroslav Jevremović, novinar sam ovde na Zlatibor Presu, Saša Kocić, muzičar iz Čajetine, ostvareni u muzičkoj produkciji, i David Kolaković, moj kolega, snimatelj sa Zlatibor Presa i filmski autor. E, momci, ajde recite da prvo kažem otprilike kako je došlo do ove ideje za podcast i ja ne mogu sad da se setim kako smo se mi ono spojili. Saša, ajde, pošto si ti najstariji. Saša, jesam li? Kad tako? Pa pre par godina smo već pričali o... Jel ima toliko? Pa ima, par godina kao ideju. Ja sam ljubitelj podcasta, pratim, gledam dosta i domaćih i neke strane. Ono što je zanimljivo da je podcast zapravo polako zamenjuje neku televizijsku emisiju. Dosta je bilo nekih tih emisija ranih godina, 90-ih, 80-ih, još kad smo bili deca, koja su baš služila da predstave priče ljudi. Ne moraju biti poznati ljudi. Ljudi mogu biti totalno nepoznati, da, a mogu biti i ostvareni. Za mnoge ljude koje srećemo svaki dan, mi zapravo nikad nismo ni čuli životnu priču. Njihovu životnu priču. Možda ona je i lepa, možda i ružna, možda je i tužna. Ono što je meni ideja bila kada sam pomislio na, uopšte na vas, dvojicu, i tebe i Davida, kao neke saradnike, da bi mi mogli ovo da proizvedemo i da napravimo jednu onako priču koja će se vjerojatno dopasti ljudima iz naše kraja. Nadam. Kad si rekao iz Zlatibora, Zlatiborski kraj, ja bih voleo da ugostimo i ljude koji imaju neke veze sa Zlatiborom. Da li su to sportisti, da li su glumci. Mnogi su se i nastanili na Zlatiboru pred kraj svoje karijere, pa tako možemo ih i sresti ovde i u Čajetini na Zlatiboru. Dosta nekih ljudi zanimljivih, poznatih, iz daleka koji su došli, pa ih, ja volim da kažem, vi ste sad naši Zlatiborci i Čajetinci, da čujemo i njihovu priču. Također, nećemo se buniti ako dođe neko ko nema direktne veze sa Zlatiborom, ali ima neke veze sa ili sportom, ili muzikom, glumom. Da, javnim životom. Tako je. Znači, ono što je moje viđenje, evo, vratit ću se samo na to, podcast je jako popularan format u svetu. Ne znam, negdje sam pročitao, ima 5 miliona podcasta registrovanih. Da, to sam pročitao. A podcast je zapravo audio video file, da tako da se izrazim, radijska emisija koja se gleda. Možda je tako najbolje rečeno. I zato mi svi imamo i ove slušalice, i ove radijske mikrofone, i ono što je jako važno da se dobro čujemo, da ono o čemu govorimo da vi dobro razumete. Znači, da bude onako uživanje čuti nekog sagovornika, to je jedna od važnih stvari. Naravno, u podcastu imate odličan video, David će biti zadužen za to, Miki, ti ćeš biti zadužen za novinarstvo, za intervju, za voditeljstvo, eto, ja ću biti za zvuk. Naravno, mi ćemo se svi mešati jednim drugim u posao, i to je ono što izaziva svađu. A ja smatram da bi možda trebali svi da učestvujemo, tako i naši ovi gledaoci koji će biti stalni, da nam šalju neke sugestije, neke kritike. Voleo bih da svi rastemo zajedno u jedan ozbiljan medij, da se ne postidimo da neko iz Beograda pogleda nekoga našeg sugrađanina i da kaže, pogledajte ovo, ne znam, da neko pošalje nekom neki link, zašto da ne. I polako televizija izumire, jer ljudi neće da budu fiksirani za satnicu. Podcast je nešto što možete da gledate bilo kada i za 2 godine kasnije, ili da se vratite na neku prvu epizodu. Ona nema aktuelnost vremena, ona je sve vremenska, i dosta sada ljudi koji putuje, zapravo, na primjer, negdje na put, u kolima sluša podcast, jer
muzika polako nekako odlazi u nekom... Da, možda u nekim momentima ljudima neka muzika i dosadi, pa podcast dođe tu kao dobra neka varijanta, alternativa. A ja znam da Davidu nikad neće njegova muzika dosaditi. Evo, on će sad reći, on je spreman da obiđe ceo svet zbog svoje muzike, ali ne slušaju ljudi muziku i ne gleda na muziku baš svi isto kao on. Ja mislim da se moja muzika ne sluša, da se moja muzika živi. Kad pričamo o podcastu, ovaj studio je se, da kažemo, izrodio iz neke originalne ideje, znači ne na uzoru na bilo koji drugi podcast. Ako on slučajno liči na neki drugi. Ako liči na drugi, ne liči. Pomenuo bih nešto vezano za samu temu podcasta, jer mi živimo u jednom kraju gde ima dosta boema koji su i koje znamo iz priča čajetinskih, koliko dobrih priča i situacija je tu bilo. E sad, ne možemo sve priče pretvoriti u film. Tu onda dolazi i stupa na mjesto ovaj podcast. Zato što te priče treba da se ovekoveče na neki drugi način i dosta tih priča se i zaboravi kroz vreme i kroz prepričavanja se to izgubi. Ali kad uzmemo originalne aktere te priče, onda je to skroz drugi ton se dobija, još ako nam oni ispričaju iz prve ruke, a mnogo zanimljivih smo ljudi uzeli za ovaj podcast. I što je rekao Saša, ne samo iz Čajetine, nego i iz okoline i šire, koji imaju, znači to su ljudi, uglavnom birali smo da nam podcast nema, znači jedino je politika izbačena, znači sve ostalo će biti dozvoljeno od psovanja do nekih glupih tema, ali je... I ogovaranja neće biti sigurno. Da, dobro, ali to je u suštini ono normalan neki razgovor gdje će neko da ti prepriča i da ti prenese neko osjećanje tako što će te ispričati na svoj način, a imamo mi ovdje baš opasnih glava. Davide, izvini, moram samo da dodam, ja sam baš mi palo na pamet pre neki dan. Kažu, slika vredi 1000 reči, a sad ta slika, ako vredi 1000 reči, ja bih radije izabrao tih 1000 reči da čujemo stvarno kako je to bilo, a ne jedna fotografija koja opisuje neki događaj koja vrlo lako može i da nas laže, jel tako? Da. Pa u nekom medijskom smislu sve počinje od reči, jer svaki kadar, da tako kažemo, se mora negdje opisati nekom tekstualnom formom. Dobro, sad ulazimo u neke druge teme, ali ovo što je David pomenuo, mi zapravo i nećemo imati neki tematski okvir samog podcasta, jer će ljudi biti iz raznih sfera. Tako je. I kao što ti, Saša, rekao, znači nećemo tu sad stikno držati nekih ljudi koji su poznati, nego ovo što je David rekao, imat ćemo neke ljude za koje ne znamo da imaju neke fantastične priče sa sobom, koji se bave nekim zanimanjima koje deluju onako obično, da kažemo, možda su neke zanatlije, taksisti ili tako nešto. Zašto da ne? Ali imaju neki dug vek bavljenja time, tako da naravno će tu biti ličnosti iz sporta, iz kulture, iz biznisa, što je isto jedan, da kažemo, popularan vid gostiju u ovim podcast formama koje imamo ovdje kod nas. I onako, ako bi negdje trebali da opišemo šta je ovaj podcast, ovo je kao kad bi recimo Galeb Nikačević ili Joe Rogan bili ograničeni samo na teritoriju opštine Čajetina ili Zlatiborski okrug. Da, gdje će biti i običnih ljudi, znači sa sela. Tako je, naravno. Neće biti samo, da kažemo, ove urbane zone. Mi imamo malo stanovnika, mi imamo negdje oko 16.000 stanovnika naša opština. Naš je plan da snimimo preko 16.000 epizoda, tako da... Ali ja sam juče se setio da ćemo neki ljudi imati češće ovdje i neću reći o kome se radi, ali otićemo malo van formata životne priče. Volio bih nekad da čujemo i aktuelne teme i pravit ćemo neke specijalne emisije, verovatno, da, koje ćemo emitovati. Ono što je plan, verovatno, mislim da ćemo emitovati jednom sedmično, je li tako, jednu epizodu. U mogućnosti, naravno, da li ćemo sve stići, ali mislim da ćemo stići da ispoštujemo ono što ćemo da navedemo kao dan određeni u sedmici, koji će biti premijera, jel tako? A daj da se nadovežemo, znači imat ćemo te specijale koji će biti snimani na terenu, na nekim specifičnim lokacijama gdje ćemo
naravno studio dosta uprostiti i snimati na terenu. Mislim i opet... da ga nećemo uprostiti. Da, sve smo radili komplikovano, pa i ovaj studio. Ali ovaj, da, treba neke stvari se radi, da se rade na terenu da bi se prikazao taj moment o kome će ti ljudi da pričaju. A, eto. I osim što ćemo imati te cijele razgovore integralno snimljene i emitovane, odnosno puštene na te sve platforme od YouTube-a do ovih audio platformi, izvlačit ćemo i ove kratke forme, što su, pretpostavljam da je publika sa time upoznata, i plus ćemo eventualno praviti neke priloge da se dočaraju neki detalji iz priča samih sagovornika. Tako da, ono što je isto važno, mislim da napomenemo, da podcast je onako dosta demokratska forma koja dopušta neku interakciju sa samom publikom, tako da ćemo mi od vas očekivati neke ideje, predloge. Ali prava demokratska, ne ovo što nam prodaju. Da, ovaj, sa pravom interakcijom, gdje će vaš glas imati smisla, tako da to što vi budete željeli, koga vi budete predložili, neke također ćemo prepustiti vama o nekim stvarima da odlučujete. To ćemo sada kažemo za ime podcasta možda ili... Pa možemo, možemo da najavimo o čemu smo već govorili. O ideji. Da. Zlatiborski podcast u stvari nije ime podcasta, da, nego je samo lokacija. Da. Google location. Radni naziv. Ne, to je samo lokacija gdje se nalazi. A ime ćemo verovatno, evo, poslije nekog vremena ćemo da raspišemo konkurs. Tender za kuma. Da. Verovatno ima, bit će dosta zanimljivih predloga kako treba da se nazove Zlatiborski podcast. Ali da nije Zlatiporn. I da nije Gold podcast. Pa dobro. A dobro, možda zapravo. Vidi, sad mi palo na pamet, David će se sigurno složiti sa mnom. Imam ideju da se Zlatiborski podcast zove onako sa prefiksom našeg generalnog sponzora koji će se velikodušno pojaviti i reći ja sam taj, kao onom ko Zvezdi Partizana što ima taj prefiks, da li ne znam MTS, Gazprom, Telekom, šta već. Neka kladionica. Na kraju će biti kladionica. Ili lekovi, neke apoteka. To. Moramo se zahvalimo Tehničkom centru Meridian koji i Dubravko Kutlešiću koji nas je podržao u ovoj priči. Ovaj studio smo postavili u prostorijama Tehničkog centra Meridian i to je čovjek koji... Ja sam rekao odličan domaćin. Tako je, odličan domaćin, čovjek koji nas je prvi podržao i vjerujem da će i ostali ljudi, da tako kažemo, biti voljni da sa nama sarađuju, da nas podrže. Tako da zaista hvala Dubravku koji je također negdje imao želju da se ovakva forma pojavi u ovim lokalnim okvirima. Pa ja mislim da je on prvo ljubitelj podcasta, u stvari ljubitelj dokumentarnih filmova i nekih specifičnih zanimljivih stvari. Stvarno je jedan genijalan lik. Nadam se da će biti i on gost jer on zaista ima da ispriča svašta ovdje. Družeći se sa njim ovdje sam čuo sve i svašta i volio bi da to prenesemo na kameru i na mikrofon, a eto, mi ćemo sad ovih dana da krenemo da snimamo. I da najavimo kad počinje. Da, znači, to sam da kažem. Ja. Eto. Reci ti, evo. Pa da, mi ćemo sada krenuti sa snimanjem podcasta ovih dana, znači dok imamo spisak ljudi. Spisak za ostav. Evo ovako, ne, nego imamo neku ideju. Pozvat ćemo, ljudi su sad još uvijek na odmoru. Da. Neko je na odmoru, ajde, traje još uvijek taj odmor, traje još uvijek te leto. Koliko nam treba? Treba nam... Pa možemo da kažemo slobodno, znači da ćemo da krenemo da emitujemo nekad od septembra. Sad da li od 1. septembra, znači, ali početkom septembra sigurno i sigurno ćemo imati do tada, nadam se, 5 ljudi nasimljenih, jer mi smo planirali da izbacujemo jednom sedmično, koliko sam razumio. Da. I da čisto ljudi znaju, znači neće se emitovati uživo snimak, da. Snimat će se emisiju napred. Mi ćemo odlučiti kada će koja epizoda sigurno, bez nekog sad specijalnog pravila, ali... Tako je, da. Da. Znači, unapred se snima, ne ide direktno za sada, bit će i nekih specijala koji će verovatno streamovati,
pomenut ću ponovo rekao YouTube, znači YouTube će biti, naš YouTube kanal će biti glavno mjesto gdje ćete moći da pogledate ceo podcast u kompletu. Da. Sve ostale platforme će biti inserti, znači ono što ćemo mi ponavljati ovaj iz emisiju u misiju da se, da se prijavite, da nas zapratite tu na, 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 na YouTube-u, ovaj, jer YouTube jedini nema konkurenciju. Osim ako se budu pričale teme o ratu Ukrajina, mora reći na rutu, pošto da, ovaj da, blokira. Biće i takvih epizoda, vjerovatno, a siguran sam da neće. Imamo želju da do 1. septembra nasnimamo prvih par gostiju. Od septembra počinjemo da emitujemo podcast i nadam se da ćemo sedmično biti u mogućnosti sigurno i vjerujem da hoćemo da izbacujemo po jednog gosta. Znači jednog gosta sedmično i vidjet ćemo sada koliko ćemo, ponekad će biti možda dva, nekad ćemo imati jednog gosta u emisiji, nekad ćemo imati kao sada što smo nas trojica, znači dva gosta. To nam je neki, to nam je neki plan za sada. Da. Specijali će biti vjerovatno na polovini sedmice, znači vjerovatno će imati neke posebne specijale i to će biti, sad kako ćemo to... Da, to neće biti, ja mislim da specijale nećemo, ono što kaže, u intervalu, znači kad se pogodi takav, da, kad je moment za takvu neku stvar, to ćemo sigurno biti, i znajte da kad budemo izbacivali specijale, bit će na izuzetno zanimljivim lokacijama, jer već imamo nešto. I bit će zanimljivi sigurno za celu Srbiju, ne samo za Zlatibor. Da, i bit će, pa mislim, podcast jeste zlatiborski podcast, ali ćemo imati i goste, znači iz Srbije, pa ćemo ići malo dalje. Tako, sad mi nismo pravili neku ono analizu publike unaprijed, sad ne znamo koliko ljudi ovdje kod nas slušaju podcaste, sigurno da ima, pa ja počeće. Ali otprilike mislim da će i zbog nas i oni koji nisu imali tu praksu da slušaju podcaste, te neke možda duže forme, naći neke načine, naći ovaj šta im odgovara i kada da slušaju podcast. Ja recimo, vi ste pomenuli da slušate podcaste, podcast je zapravo jedan od mojih omiljenih, da kažemo sada, medijskih izraza, jer je ovaj, onako što si ti rekao, nije zavisan od vremena i dosta je dobar za popunjavanje nekog, da kažemo, praznog hoda, u smislu, ja najčešće slušam podcast dok vozim, dok radim nešto, ovaj, što ne zahteva, kažemo, preveliku pažnju u smislu ovaj, samog razmišljanja, tako da ovaj, mislim da će podcast biti dosta još više popularan kod nas u ovim lokalnim okvirima sada kad smo se mi pojavili, kada smo na taj način osvetlili neke ljude koji ovdje ovaj, i kad vide kako smo zamislili, znači da radimo priče sa njima, to je pa ima jedno 4-5 mjeseci kako smo mi krenuli sa idejom o razvijanju podcasta i početkom, a i u razgovoru sa nekim prijateljima našim, mi smo im i rekli šta smo naumili i onda su oni postali onako nestrpljivi, da kažem, kad ćete krenuti. Ovaj, mi ništa nismo želeli na brzinu, želeli smo da odmah u startu ovo bude pravi, jedan dobar proizvod. Neće se niko sigurno postideti da u Beogradu kaže mi imamo naš podcast iz našeg mjesta, evo, pogledajte, to je to. A ono zašto sam isto malo pre na početku htio da kažem, postoje mnogi ljudi, kako je rekao David Bojem ili Čaršijski, ono, Čaršijska gospoda, legende, ovaj, koji imaju svoje životne priče i često su im govorili zašto ne napišeš knjigu, a knjige više niko ne čita, jel tako? Došlo je tako vreme da se knjige slušaju. Ovaj, verovatno da, ćemo da imati priliku da ovdje odslušamo knjigu života od mnogih pravih čašijskih, da kažemo, pravih bojema, pravih ljudi. Naravno, ne smatram samo muškarca, da ne bude diskriminacija, naravno. Mnoge dame su tu ovaj, dobrodošle i ostaćete bez teksta, bit će sigurno ovo jedan odličan proizvod, kako ja volim da nazovem. Biće sigurno... Naš entuzijazam je veliki i nadamo se da će odgovor vas koji ovo budete slušali i gledati biti, da ćete biti zadovoljni sa svime što mi budemo radili, da će te priče ostati iza nas, ono, na mnoga je ljeta što bi rekli. Da, da. Ovaj, i to je zapravo ono što mi i najviše želimo sa ovim podcastom. Ništa, znači rekli smo sve što smo želili. Samo ću još nešto dodati, izvini Miki, pa ti ovaj, Davide, ako imaš završnu reč,
Miki će biti voditelj, kao što smo rekli. Da. U toku snimanja emisije sigurno će se javiti neka ideja, da li od Davida, da li od mene, da li od nekoga koji još bude prisutan u produkciji i u režiji. Vjerovatno ćemo se mi možda umešati taj razgovor, možda će biti nekulturno, ali... Pa ne, zato smo i rekli, vi ste također tako, domaćini ovog podcasta. Ali vjerovatno nas neće vidjeti za kamere, ali ćete nas vjerovatno čuti, odnosno sigurno ćete nas čuti, a Miki, ti se nećeš ljutiti. Pa kakvi, pa to je point. Ti slobodno, reci meni, pojačaj malo bas i smanji ili... Naravno, podesi... to prosto takva je forma, takva je... podcast je prosto življi i dinamičniji od ovih standardnog forma. A da, bit će tu svega, mislim, znači, ljudi će, kad im dođe neke pričaće neke gluposti, možda neka će psovati nekad. Mislim, to je normalna priča u svakodnevnici. Slenga. Pogotovo ljudi, recimo, koji su sa sela, imaju neki specifičan govor. To će biti jako zanimljivo. Mislim da već znamo o kome se priča, da će doći obavezno u ovaj podcast neko koga su ljudi gledali u filmu. Ali dobro, kao što smo rekli, nećemo otkrivati da što bi rekli, ne spoilujemo. Tako da samo to sam zaboravio da kažem, nećemo zvati, ja ne bih zvao ljude koji dođu i kažu kad ćeš mene zvati. Mislim da će to onako biti, da već napravimo otklon prema tome, ali smo otvoreni za sve predloge, trebao bi da zovneš onoga. Ja bih i njega pozvao. Pa dobro, ajde. Samo ako ima interesantnu priču. O svemu smo do sada odlučivali zajednički, jer s obzirom da nas je trojica, može da bude preglasavanje. Da, uvek ćemo ići glasanje, nas trojica ćemo biti, uvek će biti neko glasanje koje verovatno nećete nikad ni vidjeti na snimku, možda nekad na nekom specijalu. Nas trojica odlučujemo, odnosno nas trojica ćemo biti tvorci, autori i zajednički po 33,3% deoničari. I ništa. Ja reko, kažeš 33 godine, imamo teo da se zahvalim. Ja ne znam koliko... moramo da izračunamo koliko imamo tačno godina da imamo taj podatak. Pa imamo, kako, misliš zajedno? Pa da. Pa izbili smo na stotku, lagano. Pa prešli smo stotku. Stotku baš. Znači manje smo nas trojica stari nego onaj čovjek što čekaj, stotku. Evo ti, ja imam 42. 33. Pa ajde, ja ću reći 33. Nek se nađemo. Pa ništa. Dobro. Prešli, znači 110, jel tako? Nije 106, nisam ni... 108 godina. Znači. 108, dobro. Da, i još samo kratka stvar, izbacivat ćemo, znači, kratke klipove koji će biti srce svakog dobrog podcasta koji će se seći kao oni kratki klipovi ako se gledali na YouTube-u ili na onom prokletom TikToku, ali nema veze, znači svakako će biti sadržina koju će ljudi gledati na tim platformama i njih ćemo seći, znači, na sedmičnom nivou, isto to nam je, znači, kad će se seći, znači kad budemo snimali podcaste, da. Koliko to ćemo vidjeti u zavisnosti od podcasta, ali to će biti ona sama suština koju će moći da gledaju, znači kao neki same isečke. Zanimljivi detalji koji će možda privući highlight, što kažu, highlight. CEO, da. Ipak ovaj format stvarno je ne zaslužuje da bude listan na nekom TikToku ili tako na Instagramu, je, jer rečenica počinje, čovjek prelista, on je ni čuo, a možda mu je baš govornik ili gost rekao kako da zaradi milion dolara. Znači, ili da promeni život. Da promeni život, zašto da ne? Podcast traje 2 sata, 3 sata, 5 sati ako treba, može da traje pola sata, ali ne traje 15 sekundi. TikTok i Instagram će biti, kako je David rekao, ok, bit će neka vrsta najave, a kao... To je za one sa poremeće, što imaju poremećaj pažnje, a za sve ostale ozbiljnije slušaoce, naravno da će gledati ceo podcast. To je kao kada bi isekli deo filma Titanika, samo kad tone, a ne gledaš ceo film, mislim. Suštinu. Tako je. Eto, ja se zahvaljujem. Miki će reći završnu reč, on kao... Ništa, to je to. Slušamo se i vidimo se od 1. septembra, zdravlja Bože. Do tada nas pronađite i zapratite na ovim društvenim mrežama, na našem YouTube kanalu koji je također... Da, zove se Zlatiborski podcast, Instagram tako i TikTok. Je. Za sada bit će tu i Spotify... Ali ipak YouTube, mislim da nema konkurencije. To nam je glavno mesto. Mijenjaće se. I ništa, to je to, bit ćemo u kontaktu, pratite nas i otvoreni smo za sve vaše ideje i eto, Bože zdravlja da to ide kvalitetno i kako smo mi naumili.